Građani Srbije, a i Nišlije, imali su pravo da do danas podnesu zahteve ili dopunu dokumentacije za legalizaciju svojih objekata koji su podignuti bez dozvole. Čelni ljudi Uprave za planiranje i izgradnju ističu da su se medijski apeli isplatili, ali da, iako su zadovoljni odzivom građana, smatraju da je moglo biti i bolje. Mi smo zadovoljni mnogo nego oktobra meseca, tada je bilo podneto oko 300 zahteva, sada imamo procenu da je trostruko više zahteva podneto, odnosno ne zahteva, nego dopune zahteva. Znači, na 20.000 predmeta koje imamo, evo, toliko je naših sugrađana se odazvalo, donelo projekt izvedenog objekta i prateće dokumente iz katastra i ostale, i mi ćemo ih u toku maja rešavati. Iz gradske uprave dodaju i da je moguće da Nišlije dobiju i još neku šansu za legalizaciju objekata, ali samo ako vlada Srbije odluči da raspiše još neki rok. Pominje se neki novi zakon ili preciznije rečeno neki novi dokument. Čak nisu pominjali zakon u kome će legalizacija u širem smislu biti nastavljena, da današnji dan ne bude prekretnica, da posle toga ne postoji. Pre svega govoreći o 20.000 predmeta koje još uvek imamo i koje ćemo čekati instrukcije iz ministarstva na koji način ih završavamo. Da li ih arhiviramo kao da nikad nisu podnošeni ili u skladu sa novim instrukcijama im dajemo neki novi tretman. Prema podacima Uprave za planiranje i izgradnju, od ukupno 20.000 nepotpunih podnetih zahteva, u poslednjih 6 meseci dopunjeno je gotovo njih 1.000.